Zdravo ljudi! Šta da kažem sad, ovo nije obična epizoda. Šta da kažem, kako ovo da uvede. I dobrodošli u bonus epizodu. Bonus epizoda. Juče sam išao na ovu pesmu i ovo je, znači, čisto zlato. Za video. Perfektno. Prosto ne mogu da ne napravim video na ovo. Uglavnom, ovaj lik je bio na jutarnji program. I znači, nemaš tu šta mnogo da se priča. Naši naredni gosti su gospodin Zoran Petrović Šumadinac. Dobro jutro, dobrodošli. Osim te, da kažem, parodije, poruka je jasna mladima. Donosim odluku da plivam kroz oblake. A na koji način ste vi pokušali da im prikažete pravi put? Eto, čisto uradili smo pre 5 godina pesmu Magija. Ajde, pošto kaže čovjek da su mu toliko poučne pesme, da vidimo mi te reči, šta je tu toliko poučno? Šta on nama pokušava da kaže? Kad uključim autotune, digne se prašina. Mislim, jel ste vi čuli ove reči? Mislim, ovo je... Znači, ja sam prosto... Otvorili su mi se novi horizonti. Sad furam taj stil, pa napravite mesta. Ispred kluba sada je paparaca 200. Prosto ne znam šta da kažem više. Ajde, možda za autotune nije toliko sad nešto lud tekst, ali ajde da vidimo za njegovu drugu pesmu. I kako ti se čini kada bacim čini i kada se obučem u seksi bikini. Ja ne mogu više, mislim, ja dajem otkaz ovo. YouTube više nije za mene, nije za mene stvarno, ja stvarno ne znam šta ću, ne znam više šta da radim. Odlazim. Zoki, preporučujem ti paket zdrave hrane, da budeš malo mišiće, mislim ovako ličiš na lava, ali još malo da se dodesiš. Nema problema, a to zbog rive da im poraste. Do tada nisam čula ovu pesmu i tekako mi je ostalo u glavi i naučila sam čak i reči. Da, ali sam čitala komentare, slušajte vam kažem Mariću. Pročitala sam komentare i krenula je... Ovo nije stvarno, ovaj čovjek ne postoji. Potiče me na onog lika, brate, iz Mi smo Anđeli 3. Splavovi su Meka i Medina. To je ovaj čovjek u stvarnom životu. Poveruj da vi zaista ovako to se magija i dalje. A Zoki, ja te pitam jednu stvar, ja znam neke direktore škola. Da li bio ti zainteres u školama da nastupiš da deca ovo slušaju? Ja mislim da bi to bilo... Ne, ovo je obrazovno. Ali ga podjebavaju. Za lektiru. Za lektiru? Čekaj, si planirao ti da napišeš možda neku knjigu? Ja upravo radim knjigu. Ne, pa nekoliko knjiga. Zoki, svaka čast. Hvala. Šumadinac može malo pratići ako... Može, Šumadinac, sad je pratimo. Može, ali ako budem razumeo. Okej. Kako ne, pa znaš ti to sigurno. Pa ne znam, ajmo da vidimo. Ajde. Da se menjaš, da se stidiš, laži. Najlepša si kako jesi, ne dozvoli da te niko kvari. Najgori su... Odustaje, ne pa. Proslavio se kao novi taj stil bizar folk. Nije bizar folk, to je novi pravac. Uvređili su čovjeka. Ali vi znate da je... Ali, ovo nije kraj ludila. Ovaj čovjek gleda u budućnost. Čovjek ide po drugim svetovima. Mislim, vi ovo niste vidjeli. Da li vi znate da je Zoran imao 3 kliničke smrti i da je nakon toga vi ste dobili, ako se ne varam, nesvakidašnji dar, da možete da vidite više od drugih, da vidite budućnost, da skidate... Da, bavim se ezoterijom i hipnoterapijom.
Da li to može I kod novinar pesmi? sam po vokaciji. Čekaj, to da li nije možeš novinar, ti kolega, Miroljuba da. da ih protiš ovde na licu mesta? Ne. I oni što su govorili da viđaju tunele ili tako dalje, eto, to ću samo reći, taj tunel ne postoji. Čekaj, kad si ti skrenuo? Skrenuo sam od novinarstva. Čekaj, ti si, vidi se da si skrenuo. I vama se isto vidim. Da, pa normalno, ja to ne krijem. Pozitivno. Da. Ja sam skrenuo udesno, a vi ulevo. Dobro, nema veze. Ovo je drugi intervju. 14 godina tako, 14 godina, samo Zoran Šumadinac. Odakle si? Gde si rođen? Rodom sam iz Topole, Oplanačke Topole, ali uglavnom sam rođen i odrastao u Austriju. A gde iz Austrije? Pa živjela sam u Austriju. U kom gradu? Pa tačno u Austriju. O ne, i ja sam tačno u Austriju, napašće me Zoran Šumadinac, će nam iskoči ovdje kroz prozor, me. Imam strahove. Ovo je ona pesma što je spominje, znači, skucao sam, ne vidim šta je ovo, brate. Ljubav ja osjećam po telu svom i znam da bih ti se cela predala. Čekam da se opijemo ti i ja. Vlačan tako mi se čini, al nisam od onih što rekle bi izvini. Ovo je strašno. Osjećaj, Evo ga. tako mi se čini i znam da nisi ta koja rekla bi izvini, ali volim kada čujem, volim da se trujem tim sitnim mrvicama ljubavi i zato reci da si ta, reci da si jedina i bit ćeš moja već jednom preseci. Bože, šta je ovo, brate? Novi stil. Sad će čovjek da baca neke čini na mene. Pošto izgleda da mu nije do šale. Jel ste vidjeli ono tamo? Novi taj stil bizar folk. Nije bizar folk, to je novi pravac. Ovaj lik ima i Instagram. Ja ne znam šta da kažem. Žena stoji ispred ogledala i komentariše: osjećam se ružno i debelo. Okreće se ka mužu i kaže mu: daj mili neki kompliment. A on malo razmisli pa reče: vid ti je savršen. What the fuck? Oh my god. What the fuck? Dobro jutarce uz kafi, džonku. Inače, znam da bude i bez bademantila, tako da to komšije vrlo dobro znaju. Okej ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ne znam šta je ovo bilo i da li ću uopšte da ovo izeditujem, ne znam. Na šta će ovo da liči, uglavnom. Da probam malo nešto drugo. Ko vam se svidjelo, bacite like. I to je to. Kako ti se čini kada bacim čini, kada se obučem u seksi bikini. Magično si privlačan, tako mi se čini, al nisam od